I pozdrav svima ljudi. Danas ćemo snimati jedan novi serijal testiranje čudnih aplikacija. Pa ajde da počnemo. Prva aplikacija WWE Photosuite. Znači, tu je... Tu je da stavite svoje lice na ovim... Na tela rovača. Da. Evo sad ću ja tu da se slikam. Evo slikao sam se. Okej. Znači sad ovdje trebamo da isjećam. Ovo ja prvi put radim pa. Prvi put isprobavam ove aplikacije. Znači, meni je faca prevelika, tako da će ovo biti malo teže. Evo ga. Znači, evo neki rovač. Evo neki rovač. Ajde da uzmemo najpopularnije izgledano. Ajde, ovo je bolj od John Cena, mislim da je stavio. What the fuck? Na što ovo treba da liči? I da... To je to. Ja to ne mogu baš dobro da uradim. Nije... Nekog dobro uradaću da uzme stvarno ne mogu. Ajde da uzme... Ovako samo što ovdje nemam ne. Ajde da uzmem. Ovo sam zaboravio kako se zove. Ali dobro. Ne mogu ja da mnogo profesionalno da uradim. I eto. Druga aplikacija je Sharingan in A. I sada. Znači opet ovdje se slikam. I tu samo stavite Sharingan u svoje oči. Da samo ima Sharingan. Čekaj šta ako pritisnem. Ah, tu se ništa neće desiti. Ajde, Sharingan. Ali ima ih dosta. Sharingan. Ajde, stavit ću neki... Ajde ovaj ću, znači, samo to sad ja ovo smanjim. A loše, ovaj neću taj. Ajde uzet ću neki što najrealnije izgleda. Ajde uzet ću. Neki da... Ajde, ovo je tako kao. Ne izgledam na ovoj slici. Ovo je koje sam on uzeo. Ovo je za mene. I eto, ovo stavim. I da, ako hoćete da nastavim s ovim čudnim aplikacijama, samo napišite komentar. Čekaj, još malo da smanjim samo. Evo. Mislim da bi to bilo, mislim da je to to, nadam se da ste uživali, ćao.